Снимаем ночью. Температура je 3,5 stepena. Plus 3,5. Sad ćemo imati šta je sa pogačom u košnici. Jedna voda. I evo pčele ispod. Hrani se debila voda. Znači po celoj površini je izuzetno jako društvo. Evo ovde pogača je pojedana. Ja sam je sklonio da se vidi da pčele su pojele kroz ova okca 3x3, da one uzimaju, da se klube kontinuirano, kreće ispod, znači uvek kompletno klube je jedna celina, nema razdvojenosti društva, nema nekih katakombi, nekih tunela u kesama, nešto da one ne mogu, one potpuno komuniciraju preko satonoša i to je imperativ svega ovoga što sam do sad snimao. Znači, klube mora da komunicira preko satonoša. To je glavna stvar. Evo. Ja sam sklonio pogaču da bi se to videlo. Evo, čiste ovce polako. Čiste. Zamislite sada, znači noću može se dođe, se dana baterijska lampa, može i bez baterijske lampe, ako se čovjek uvežban sa datim zvegom, znači nije problem uopšte dati noću bez baterijske lampe, no može neko da svetli, daje se, oko 10-15 sekundi pogača se da čas posle gotovo. Evo sad promiče sneg, znači 3 stepena hladnoća i ja to snimam namerno da bi ljudi videli da nikada više ne stavljaju pogača na satonoše, jer to je možda bude pogubno. Ako društva prežive, onda su mnogo, mnogo slabija nego u ovakvom načinu davanja pogača. To ću snimiti ujutro, to će ujutro biti čisto. Sve. Znači, ova mreža je nužno zlo, inače to pčelama smeta. Znači, pčela, ako ona zatvara u hranici, ona 2 mm za spojenje sudova kod davanja sirupa, pa onda je, zamislite pčelari koji imaju pola zbega mrežu. Zamislite koji imaju dole hranicu, a gore mreža da sipaju preko, da ne mogu pčele uopšte da dođu u kontakt da zatvore taj zbeg. Tu mrežu, zamislite kako onda te hladno. Zamislite koji su to neprirodni uslovi, a to pčelu u prirodnom staništu ne živi. Niti ima mreže, niti bilo šta. No, o tome smo imali temu. Najveći neprijatelj pčelom je čovjek. Znači, ovo je noćno snimanje. 18:46, potpuni mrak.